Teme sastanka Vučića i Erdogana bila su sva goruća pitanja, kao i ekonomske teme, a predsednik je turskog kolegu zamolio i za podršku za jednu industrijsku zonu u Srbiji, budući da postoje turske kompanije zainteresovane da je razvijaju. Kažu da je to možda industrijska zona jedna od dve ili tri najboljih u svetu koja je napravljena. Jednu takvu bi trebalo da naprave na teritoriji Vojvodine, Severne Srbije i verujem da bismo time svako pitanje nezaposlenosti, ali nije samo pitanje nezaposlenosti, nije samo pitanje dodatnih prihoda u porodicama naših ljudi, već ukupnog rasta bruto domaćeg proizvoda i daljeg povećanja penzija i plata u narednom periodu mogli da rešimo. To bi bio jedan strahoviti podsticaj za rast naše ekonomije. Srpski i turski predsednik razgovarali su i o sporazumu o normalizaciji ekonomskih odnosa Beograda i Prištine potpisanom u Vašingtonu. Dalje smo razgovarali o svim regionalnim odnosima, dakle da to podvedem i pod onu prvu tačku, razgovarali da vidimo kako i na koji način možemo da čuvamo mir, stabilnost, kako da Turska pomogne tim procesima, dakle, i razgovarali smo naravno o našoj saradnji u međunarodnim organizacijama i institucijama gde sam ja tražio razumevanje za srpsku poziciju. Vi znate da ne mislimo o svim pitanjima isto, ali to je ono što je veoma važno za nas. Vučić je rekao da je za Srbiju važno da ima odlične odnose i komunikaciju sa Turskom, jer je reč o jednoj od sve važnijih sila u svetu.